Novogodišnji praznici jesu vreme okupljanja srpske dijaspore i to je i prilika za prvi forum dijaspore koji će biti održan sutra u Novom Sadu. Evo čemu će se govoriti u Kongresnom centru Novosadskog sajma, ko su učesnici, o tome pričamo ovog jutra. Zoran Ilić, osnivač fondacije Moj heroj, organizator foruma, naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Dakle, ko učestvuje u forumu i kako ste uopšte zamislili ovaj prvi forum dijaspore? Učestvuju ljudi koji su se vratili iz inostranstva ili su imigrirali u Srbiju i učestvuju naši ljudi iz dijaspore i naravno učestvuju privrednici, učestvuje i privredna komora. Mi smo napravili jedan skup gde želimo da povežemo naše ljude iz dijaspore koji se bave privredom sa našim privrednicima, jer smatramo da je to od izuzetnog značaja i interesa za naše privrednike i za naše ljude koji žive van zemlje i naravno i za našu državu Srbiju, zato što dijaspora raspolaže ogromnim potencijalima koje mi ne koristimo. Koji će biti sutra teme pokrenute? Šta je ono što našu dijasporu najviše muči? Možda negde i tema tog povratka, ali šta je to što će, na čemu će biti akcenat? Pa, biće akcenat na tom ambijentu za ulaganje u Srbiju, jer mi želimo da naša vlada ponudi našoj dijaspori da ponudi dobre uslove za ulaganje. Biće akcenat na izvozu iz Srbije, jer to treba da bude jedan recipročan proces. I biće predstavljeni mladi ljudi koji su se vratili iz inostranstva, koji su se tamo odškolovali, završili fakultete, imali svoj posao pa se vratili ovde. Danas oni uglavnom vode taj IT sektor koji je jedan od velikih izvoznih šansi Srbije. I mi želimo da tom porukom koju želimo da pošaljemo sa RTS-om i sa satelitskim programom RTS-a pokažemo našoj dijaspori da ovde može da se lepo živi od svog posla, da postoje puno ljudi koji su se vratili, kojima je ovde dobro i da onda taj jedan proces uspostavljanja novih jakih veza sa dijasporom pokrenemo od ovog decembra. Kad kažete puno je ljudi koji se vratilo i njima je ovde dobro, ko su zapravo ti ljudi? Čime se oni bave? Evo, ja sam, baveći se pripremom ovog foruma, saznao da čitam tim, na primer, Microsofta, to su sve ljudi koji su se vratili iz inostranstva. To su mladi ljudi koji ovde vode tu firmu. Onda imamo Jovanu Ružičić koja je osnovala Centar za mame i jedan od osnivača udruženja tih 1500 mladih povratnika. Ja ne znam ko su sve oni, ali ja želim da ih bolje upoznam, jer to je naš najveći potencijal. Znači, kad pokažemo da se ti mladi ljudi vraćaju, mi možemo da uradimo nešto i na tom odlivu mozgova koji iz Srbije se dešava. Znači, sve što sutra budemo radili, sve je pozitivno i sve je usmereno ka tome da jedno novo svetlo bacimo na taj potencijal koji ima dijaspora. Verujte mi da je to fantastičan potencijal. Profesor Jovan Filipović sa FON-a je i sam živeo u Sjedinjenim Državama i pravio analizu kolikom efektivom raspolaže naša dijaspora. Dijaspora svake godine u doznakama u Srbiju unese oko 3 milijarde evra. Ona unese i kroz druge stvari kad dođe u Srbiju. Ali profesor Jovan Filipović je napravio analizu da dijaspora možda čak raspolaže efektivom od 300 milijardi evra. Da, to je bilo. Ako mi uzmemo da je naš bruto društveni proizvod cele zemlje 30 i nešto milijardi evra, znači to je 10 puta više od ukupnog bruto društvenog bogatstva naše zemlje. Znači to je strašan potencijal. Biće sutra na tom forumu i profesor dr. Predrag Marković koji ima ideju da se naši penzioneri vraćaju iz dijaspore. Šta to znači? On ovde može da svaki penzioner uživa u zemlji iz koje je otišao i da sa mnogo manje sredstava živi, a da taj novac opet ostane u Srbiji. Znači, naš cilj je ekonomsko povezivanje i da što više novca, što više pameti, što više dobrih ljudi uđe ovde i da zajednički napravimo nešto što će da bude jedna poslovna mreža koja može svima da nam pomogne da prinese. Pa obično poruka i ljudi koji žive u dijaspori jeste da imaju bolju mogućnost ulaganja baš u maticu odakle su i potekli. A kada govorimo o problemima dijaspore, šta su njihovi najveći problemi? Pa da vam kažem, najčešće se to dešava sa lokalnom samoupravom. Mi ćemo sutra i to da osvetlimo. Dođe čovjek, napravi fabriku, ne može da dobije put. Znači, imamo i takav primer. Evo sad, dok smo se ovo pripremali, Ministarstvo inostranih poslova i Rastko Janković iz tog ministarstva koji vodi upravu za ovaj dijasporu i odnose sa Srbima u regionu, je reagovao i sada će opština Gornji Milanovac, gospodinu koji se zove Radojko i koji investirao i napravio fabriku vode Crystal Field, da napravi put ili barem deo puta do te njegove fabrike da on može da pokrene izvoz, jer ima verovatno najbolju vodu u Evropi. Znači, to su neke stvari koje su nama jako bitne, jer ako rešavamo te probleme, onda će ljudi dolaziti jer će vidjeti da njihova država i njihova opština i selo i grad gde su došli brine o njima. Tako da, eto, sutra ćemo imati priliku da čujemo šta su isto njihovi problemi. Biće tu i predsednik svetskog udruženja, ili ne mogu da setim, asocijacije dijaspore, Zoran Jovičić. Biće puno interesantnih ljudi i sagovornika. I mislim da ćemo da napravimo nešto što će biti tradicionalno. Već sledeće godine to neće biti jedan dan, očekujem da će biti mnogo više ljudi i nekoliko dana i da će doći naši ljudi izlagači
Dobro, ovo je prvo, pa za početak. Pored tih problema o kojima pričate, to jesu problemi koje ljudi iz dijaspore imaju, na primjer ovde u matici, kako vi sami kažete, prilikom osnivanja nekog posla. Ali šta su u suštini njihovi problemi u dijaspori? Da li je to dobijanje dvojnog državljanstva? Da li im je to omogućeno ili nešto sasvim treće? Da vam kažem, to ja ne znam. Ja to želim da čujem od njih. Ja znam ono što su ovde njihovi problemi i znam da ovde mogu da probam da im rešavam probleme i da mi svi zajedno treba da se usmerimo ka tome da njima ovde stvorimo bolji ambijent. Mene pre svega zanima Srbija jer želim da živim u Srbiji. Ja sam živeo i imao firmu u Češkoj, u Bugarskoj, u Slovačkoj, pa sam sve svoje poslove i investicije praktično doveo ovde i želim da živim ovde i da zajedno sa ljudima iz dijaspore stvorimo bolji ambijent sutra za našu decu da ostanu ovde. Ali pored malo pripomenutog novca, koje mi u suštini stalno očekujemo od dijaspore, pa ulaganja. S druge strane, vi kažete tu i pamet, ali gde su ideje? Ima puno dobrih ideja. Mi ćemo sutra čuti puno dobrih ideja kako da se povežemo, kako da budemo efikasniji, kako da ekonomski ojačamo. Ključna stvar je ekonomsko ojačavanje. Jer kad imamo jaku privredu i kad tu privredu povežemo sa dijasporom, mi zaista možemo da napravimo mnogo više i da onda iz tog ekonomskog ojačavanja svi sektori naše države budu jači i to je to. Hvala vam što ste govorili za jutarnji program. Želimo mnogo sreće s ovim prvim forumom i da se problemi reše. Moram da se zahvalim samo. Ako je nama, može. Vama je. Moram da se zahvalim pre svega Aleksandru Tijaniću, koji je bio jedan veliki novinar, i Nenadu Stefanoviću, koji su prvi prepoznali još pre 10 godina da se nevladina organizacija Moji heroji bavi jako dobrim društveno-odgovornim projektima, koji i ovog puta podržavaju ovu manifestaciju. I s tim ljudima koji su u ovome učestvovali, dobrovoljno, grupi Zana, koja je napravila himnu ove manifestacije, zove se Moju zemlju srce bira, Rastku Jankoviću, već sam ga pomenuo, Novosadskom sajmu koji je otvorio vrata za ovo, Radio televiziji Vojvodine kao javnom servisu. Znači ima puno ljudi i puno institucija koje su prepoznale da radimo nešto dobro i očekujem da sledeće godine vi dođete na sajme i da vidite nekoliko stotina jakih privrednika naših i sveta koji ovde sa nama grade jedan novi ekonomski projekat za dobro cele Srbije. Hvala vam. Hvala. Hvala vam.